Evo, ljudi su uz mene, ali, nisam sam. Evo i žena uz mene, starija generacija. Nisi protiv mene. Ti ženo, nasmij se. I ti ženo, neko ne okrećeš glavu gospodaru. Neko je žene, nasmij se. Jedi sendvič, sa šunkom. Nemoj prazan. Jako život prazni, još i prazan sendvič. Nasmij se. Ja sam jedini normalan čovjek u kosmosu. Jedini normalan. I ti ženo, nasmij se. Ne daj, kad te demoni napadaju, kaži Kale me čuva i vetar duva. Pomoli se Kale tu, da teramo demone, brale. Kale me čuva i vetar duva. Brale. Starija generacija, oni malo manje gledaju YouTube, ali nova generacija, mladi, oni su uz mene. Ovi su moji fanovi, do kraja života i posle. Nema smrti, jer smrti su mislili demoni da bi naplatili grobnicu i to. Brale. I kremacija, koji će nam kremacija? Mi hoćemo Eurokrem. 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 Takvi nastavnici u školi, oni su mnogo ozbiljni. Ja sam pravi duhovni učitelj koji zna kako da uđe u srca dece, a ne da im daje samo perece. Ako nemaš duhovno znanje, onda si čovjek, samo imaš znanje, a nemaš duhovno znanje. Znači, nije to samo, on zna, ali nema duhovno znanje. Džaba mu bilo. Jedino sam ja uz vas, nisam vas izdao, nisam pizda koja izda. Svi su prošli, svi političari su prošli kosmosom i svi su pobegli, uzeli pare i pobegli. Jedno sam ja ostao u Srbiji za vrijeme bombardovanja i bio s narodom do kraja, kad je bilo najteže. Nisam pizda koja izda. Brale, nisam pizda. Ti si budućnost, ti čovječe, ti si budućnost ove impe, ti moraš sa mnom zajedno da isteramo rogatoga. rogati. Budućnost, evo ove dve devojke, one će biti medicinske sestre i leće ljude. Brale, treba to da poštujemo. Lešiće srce i dušu. Da, to ti kažem. Kad odeš tamo, odmah se izleče. Brale! Nije ti lako. Leče osmehom. Evo, ja sam vas izlečio. Moja misija uspjela. Izlečio sam narod. Ale. Raduj se životu. Ale. Raduj se životu. Tako je, žene. Uči ti, samo uči. Brale! Uči, samo uči. Ale. Nije ti lako. Ale. Radi se životu! Ale. I ti ženo, radi se životu! Brane! Radi se životu! Ale. Radi se životu, čovječe! Nasmij se! Ale. Nasmij se, ženo! Ale. Nasmij se, ženo! Život je tuga! Ale. Život je tuga! Brane! Budi uz mene! Ale.